Utorak Srbija će biti pod uticajem ciklona iz Sredozemlja. Ovi oblaci uslovljavaće kišu, ponegde kratkotrajne pljuskove, ali se obilnije padavine ne očekuju. Bićemo i pod uticajem malo svežije vazdušne mase. U Srbiji utorak temperatura niža 5 stepeni. Narednih dana sve svežije, uz kišu do petka, a iznad 1500 metara padaće sneg. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, utorak u Srbiji promenljivo oblačno, mestimično s kišom. Ujutro i prepodne uglavnom na jugu i istoku, a posle podne i u ostalim krajevima. Ponegde je mogući kratkotrajni pljusak. Na višim planinama biće uslova za sneg. U donjem podunavlju vetrovito. Jutarnja temperatura od 5 do 13 stepeni, najviša dnevna od 15 do 20.